sada višak Olimpija, skoro se Skorceniqis vraća u odbranu, a šut za tri poena pogađa Miha Lapornik. Ima je vrsti Branko Lazić. Lapornik poziva Zagorca u blok, umjesto toga Lapornik šutira za tri iz driblinga i pogađa Miha Lapornik. Dobro ga je nogama u ovoj situaciji isprtio Ryan Thompson. Pogodio je, iako je u jednom trenutku. Iskače visoko Cirbes u odbrani od igre 2-2. Zakis pokušava za tri Lapornik i pogađa svoju treću trojku. Miha Lapornik. Pritisak vrši Branko Lazić. Loše dodavanje, vrlo težak šut, ali bio je faul. Poena, samo dve pogođene trojke iz 13 pokušaja, lepo otvaranje u širinu, Saša Zagora. Rupnik pokušava za tri, Lapornik, nova trojka. Mihala i slobodna bacanja za Ljubljančane koji serijom od 9-2 Mihe Lapornika i Simonovića, gde je Simonović usviran faul reprezentativcu Srbije, a Lapornik izuzetno raspoložen. Rajt. Lapornik, Zakis, nova trojka Mihe Lapornika, 22 poena.